Ovde ćeš u narednom periodu usavršavati svoje znanje iz oblasti poslastičarstva u radionici Nugatelina. Kakvi su tvoji utisci? Pa super, baš je prijatno i mi smo već u drugu godinu bili ovamo i baš je prijatno. I baš nam odgovara, puno se slažemo. I baš je okej. I mnogo mi je drago što sam dobila stipendiju ovde. Voliš da proizvodiš slatkiše? Da. Što najviše voliš da praviš? Sitne kolače ili torte? Pa oba. Oba. Jel ti se čini da ovde možeš da naučiš mnogo toga i da stekneš dodatna znanja koja možda u školi i ne možeš ili privatno? Pa da, baš ovamo može puno da se stekne i radna navika i sve.